Neka svećice gore, danas slavimo rođenje jednog posebnog čoveka. Danas nije, samo još jedan dan, danas slavimo rođendan doktora Grigorija Grabovoja. Svim srcem mu želimo srećan rođendan, da bude večno živ, večno zdrav, večno mlad i on i njegova porodica, da bude radostan i da večno stvara. On je uneo najveću radost u umove celog čovečanstva i mi smo mu za to večno zahvalni. Oni koji ne znaju ko je doktor Grigorije Grabovoje, evo danas ćemo ukratko nešto vrlo kratko reći i molim vas ostanite do kraja klipa, hoću da vam ispričam jedan divan događaj iz njegove najranije mladosti kad je imao nepune 3 godine, kako je on upravljao, šta je sve mogao, kako je čuo na 6-7 kilometara dalje šta se dešava u svetu. I hajdete da sad zajedno prođemo ovo, vidjet ćete, zanimljivo je, meni je uvek zanimljivo da čitam njegovu biografiju i da slušam od ljudi koji su bili njegovi savremenici i išli zajedno sa njim u školu. Ja sam Svetlana Novak, jedini sam predavač u celom svetu koja predaje svih 500 dela doktora Grabovoja na razumljiv i jasan način. Obuku za licencirane predavače radim zajedno sa doktorom Grabovojem. Svi koji ste zainteresovani za licencu, molim vas prijavite se na link ispod ovoga klipa. Ovaj brojčani niz, datum rođenja doktora Grabovoja je za makrospasenje svih i skladan večni razvoj svih. To je ujedno, kao što smo rekli, datum rođenja doktora Grigorija Grabovoja. Dakle, i vaš datum rođenja isto nosi misiju zašto ste vi došli na ovaj svet. Kao što njegov datum rođenja govori o tome da je došao da da nova znanja, primarnu matricu Boga, da svi budemo ujedinjeni sa Bogom, sa svojom dušom, sa svim ostalim dušama u čitavom svemiru i da stvaramo sklad, lepotu i sve najbolje na toj platformi ljubavi. Znači, možete se koncentrisati na ovaj brojčani niz. Inače, dr. Grigorije Grabovoje je tvorac brojčanih nizova za isceljenje i tela i svih događaja u vašem životu, kao i za postizanje svih stvaralačkih ciljeva. Dakle, možete se koncentrisati na ovom broju 14111963 i imati na umu šta želite da ostvarite, tako će i biti. Koliko treba da radite koncentraciju, osetit ćete sami na nivou vaše intuicije, srca i duše i samo pratite svoj unutrašnji glas. Dakle, danas predstavljamo vam jedinstvenog čoveka koji je darovao znanja za novo doba. Dao nam je i tehnologije za makrospasenje svih, znači svako od nas može da nauči tehnologiju, da je primeni i da se spreči bilo koja globalna katastrofa. Naravno i lokalna, a i lična katastrofa. Glavni deo njegovog učenja je eliminacija bolesti, starenja i umiranja, podmlađivanje, večan život i večan razvoj u harmoniji sa celim svetom. Sad ćete se vi možda pitati, a šta tu ima za mene? Pa ima, kako da nema. Zamislite šta znači eliminisati bolesti, neimaštinu, bedu, muku, patnju i starenje. I plus odlaske sa ovog sveta. Pa nema veće stvari na ovom svetu. Kad to eliminišete, vi već postajete trajno srećni i iz tog stanja sreće vas niko ne može izbaciti. Dakle, to jeste namera da svako od nas to može da uradi, a može, jer njegove tehnologije su lake. Njegovo učenje je posvećeno celokupnoj transformaciji čoveka i celog društva, daje nam put ka univerzalnom dobru jedinoga Boga. On je magični putnik na polju duhovno-materijalnom, to je dr. Grigorij Grabovoj. Dr. Grabovoj je jedan od najpriznatijih stručnjaka duhovne medicine u svetu. Šta znači duhovna medicina? To je medicina novog doba po doktoru Grabovoju, kada nijednom lekaru niti iscelitelju ne može pacijent niti da bude bolestan, niti da ode sa ovog sveta. To je nova medicina, medicina koja će znati bukvalno da vaskrsava i ćelije, i organe, i celoga čoveka. Znači, potpuna nova nauka sa novim postulatima i zakonima jedinog Boga. Dakle, tehnologije doktora Grabovoja i njegova metodologija pomažu ljudima da transformišu svoje živote i postignu harmoniju u svim oblastima. Ova čarobna putovanja
vode nas do isceljenja, obilja, ljubavi i prosperiteta. Doktor Grabovoj nas uči kako da se povežemo sa svojom dušom, sa Bogom, to je sa beskonačnim potencijalom univerzuma, a ceo univerzum je fizičko telo jedinog Boga. Dakle, uči nas kako da ostvarimo svoje životne ciljeve, kako da se podmladimo, da živimo večno i srećno, da budemo uvek zdravi, da imamo skladne porodične odnose, da regenerišemo svoje oštećene ili hiruški ostranjene organe, da rađemo večno i srećnu decu ili da već imamo kontakt 3 godine pre rođenja dece ili rođenja budućeg potomstva, unuka i tako dalje. Dakle, možemo stvoriti sve što želimo, možemo spoznati misiju svoje duše, eto, možete i preko datuma rođenja, možete spoznati lične zadatke, šta je bitno kod doktora Grabovoja, što je kod njega teorija i praksa su u potpunom jedinstvu. Nema odvajanja materijalnog od duhovnog. Znači, i šta je još važno, što vi kada ujedinite duhovno i materijalno dobijate 100% rezultat ako radite po njegovim tehnologijama. Dakle, svi koji ste novi, ja vam želim dobrodošlicu učenje doktora Grigorija Grabovoja, da budete večno srećni, da budete upravljači, svi koji upravljamo po njegovim tehnologijama se zovemo tehnolozi upravljači. I hajdete sada da vam ispričam taj jedan odlomak iz biografije doktora Grigorija Grabovoja. Kao mali dečak sa nepune 3 godine Grigorije, kog su zvali Griša, znači tamo u Rusiji ko se go zove Grigorije, oni mu daju nadimak Griša. On je unapred sagledavao događaje i spašavao je zemlju. Evo sad vi pogledajte detence, ovde slika skroz desno u uglu, šta dete danas u nepune 3 godine zna. Ako mu roditelji daju loptu, on baca tu loptu i eto to je sve. A umesto te lopte sa čim se igrao, da kažemo, zabavljao, jer deci je igra stvaralaštvo, dakle, doktor Grigorije Grabovoje je stvarao mir na zemlji i da zemlja ne nastrada od bioloških reagensa, da se ne raspadne u parčad. Inače, biografiju doktora Grigorija Grabovoja na srpskom jeziku imate potpuno besplatno da skinete na našem sajtu. Ostali tu knjigu treba da kupe, ako je na engleskom, španskom ili na nekom drugom jeziku, imate na Amazonu, pa izvolite kupite. Što se tiče knjiga i dela Grabovoja, molim vas pogledajte prethodna 2 klipa, tamo sam dala sve i izlistala gde šta možete da kupite i šta imate besplatno. Besplatnog imate puno toga, imate i na ruskom biografiju besplatnu, pa možete ono copy-paste pa na translator i da prevedete ili na chat GPT. Ako vam je teško da poručujete knjige sa Amazona. Dakle, još jednom ćemo reći, Grigorije Petrović Grabovoj je doktor fizičko-matematičkih nauka, on je akademik, autor i otkriće stvaralačkih oblasti informacija, originalnih radova o prognoziranju budućih zbivanja, o upravljanju tim zbivanjima i njihovoj korekciji i autor je učenja o spasenju i skladnom razvoju. Dakle, on se rodio 14. novembra 1963. u Seulu koje se zove Bogara. Znači, to je u Kazahstanu, današnjem Kazahstanu, nekad je to bio SSR, znači Sovjetski savez. Dakle, Grabovoj je već od malena ili mali Griša sagledavao je događaje, on je jasno video šta se dešava precizno, znači uvek je znao precizno šta se dešava. I pri tome je princip upravljanja zbivanjima, to je uticajna zbivanja, kod njega je uvek bio sjedinjen sa opažanjem događaja, to je upravljački činilac je uvek bio prisutan u njegovom opažanju. Dakle, nije gledao tek tako svet oko sebe, nego je gledao svet tako što je svetom upravljao. I upravo nas on tome danas i uči kroz njegova dela. Kao primer, znači evo, u biografiji se navodi slučaj koji sam Grabovoj pamti iz veoma ranih dečijih dana, kad još nije imao ni 3 godine. Prilazio je kapiji koja je vodila na ulicu ili živeo u tom malom zaseoku koje se zvalo Bogara. Vidite i sama prva 3 slova je reč Bog. Dakle, postoji taj simbolizam veliki. I on je prilazio kapiji koja je vodila na ulicu, ali u njemu samom se odvijao naporan rad. On je jasnoviđenjem posmatrao planetu Zemlju i razgovetno je video kako jedna mala lopta lebdela negde u visini njegovog srca i to je bila Zemlja.
Znači vidite, dečak od nepune 3 godine je video zemlju koja se stalno vrtela u predelu njegovog srca. I on je pokušao da tu loptu spusti dole, da je neki način raseje, da Grigorije je svakog dana dolazio na jedno te isto mesto, najpogodnije za spokojan rad sa planetom Zemljom i sve vreme je sabirao zemlju, ne dozvoljavajući da se rasprši, a to je trajalo mnogo meseci. Radio je i radio i radio na sabiranju planete da bi sprečio globalnu katastrofu i njegova napetost je bila prirodna. Shvatao je šta treba da radi. Dolazio je i jednostavno je radio, posle toga se bavio nekim drugim svojim poslovima, kao i svako dete. Dakle, to je bio princip postojanog dejstva, svaki dan. A Valentina, sestra od Griše, ona se seća da je Griša mogao da čuje vodopad koji se nalazi udaljen 6 do 7 kilometara od njihove kuće, osluškivao je zvuk i objašnjavao je šta se dešava. Oni su se čudili kako on mogao da čuje nešto na 6 do 7 kilometara udaljeno od njihovog doma. On je predviđao i mnoge druge događaje koji su se kasnije izbili u njihovoj porodici, kako tvrdi njegova sestra. A njegovi vršnjaci se sećaju da je Grigorije uvek tačno znao, znači kad je već krenuo u osnovnu školu, i tome je učio drugu decu, šta se dešava, gde se nalaze ljudi, kad su ga deca pitala šta rade ovi ljudi, šta rade ovi, šta rade na ovoj planeti, šta rade na onoj planeti, on je sve tačno odgovarao. I oko njega se uvek okupilo mnogo dece koje su ga molila da im priča o savremenoj tehnici, o životu u dalekim zemljama, o ustrojstvu sveta. I deca su ga satima sa zanimanjem i pažnjom slušala i to ne samo predškolska ili školska deca u osnovnoj školi, već i mnogo, mnogo starija. Šta se dalje dešavalo od njegove 12. godine, izvolite pročitajte sami u ovoj knjizi biografija doktora Grigorija Grabovoja i uživajte. Nadam se da ste kroz ovaj video pronašli inspiraciju i uvide koji će obogatiti vaš život. Pretplatite se na naš kanal za više ovakvih sadržaja gde zajedno istražujemo, učimo i rastemo. I kliknite i na zvonce i lajkujte video ako vam se dopao. Vaši komentari, pitanja i uvidi su nam dragoceni, pa i slobodno delite ispod ovoga klipa. Do našeg sledećeg susreta, držite svoj um otvorenim, srce puno ljubavi i nastavite tragati za znanjem. Vidimo se uskoro. Ostavite komentar koje ciljeve biste želeli najpre da ostvarite, koje probleme, zadatke da rešite. Napišite neki komentar ako već imate odlične rezultate, da ohrabrite nove slušalce da krenu da upravljaju svojim životima uz tehnologije nove svesti. Zašto je važno da ostavite svoje komentare, koje ciljeve želite da ostvarite, koje probleme da rešite, pa da bi ja uradila klipove baš za vas. Znači, slobodno pišite, ja ću to staviti u moj spisak za obradu budućih tema i sa radošću ću obraditi temu koja vas zanima. Imate sada još u ponudi ove dve obuke ko želi da uči dublje, ko želi da uči onako baš duboko, da ima spoznaje o svojoj duši, o Bogu, o svom postojanju. Imate obuku Sad ključ vaše duše do 14.11. Znači možete da uplatite 155 eura, evo danas je taj poslednji dan, ostavit ćemo i sutra da možete da uplatite, dobijate 5 seminara, grupnu obuku u trajanju 31 dan i obuku obrazovni sistem. Ukupna vrednost je 2450 eura, a vi plaćate samo 155 eura. Druga obuka je mentorska, duhomat, tu radite direktno sa mnom 3 nedelje i ovo vam je fantastična obuka. Ako možete ovu obuku sebi da priuštite, obavezno na nju dođite. Imate link ispod ovoga klipa gde ćete vidjeti šta ta obuka sve sadrži. Nemojte dozvoliti da se problemi gomilaju, da rastu i da problem bude veći od vašeg postojanja. Kad je problem veći od čovekovog postojanja, čovek onda počinje da oboljeva, pada u depresiju i onda sve kreće tumbe u njegovom životu. To se ne sme dozvoliti. Molim vas, svaki problem, zadatak, sve može da se reši i to jako brzo. Ukoliko vam treba pomoć, ja sam tu, vrlo rado ću biti sa vama, pomoći ću vam, zaista radim sa svim grupama duboko, sveobuhvatno i tu sam za vas od 0 do 24 dok radimo
naše tehnologije. Prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +3816072522929. Možete da pozovete i dogovorite se u vezi plaćanja. Ova ponuda važi do 15. novembra 2023. i onda krećemo sa obukom. Sa ovom drugom obukom. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavim i ljubavim je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +3816072522929. Napišite komentare ispod ovog klipa. Pogledajte linkove za obuke ili link za licencu. Molim vas, lajkujte video, pretplatite se i pomozite da ovaj kanal raste. Pomozite da svi dođu do ovih predivnih tehnologija i da mogu sami da upravljaju i da menjaju svoje živote po planu jedinog Boga i po planu njihove duše. Plan Boga je da svi budemo srećni, večni i uspešni. Poljubac svima.